Tražit ću te preko ambasade, baš me briga da li takve stvari rade. Hoću vizu, hitno idem tebi, koja žena kada voli baby. Ajde, cowboy, tiš. Jel imaš možda 50 lipa, fali mi žvaku. Boli, žvaku tamo Janko proda u trafici. A žvaku ček da vidim šta mi je ovo, pašteta. Ba ima crnije čača, ima veze tamo žvaka ako te god volja. Crnije, jel? Zavrati. A sa lipo faca digni auto, vrati ga nazad je bija. Neću. Čekaj, stek sad tu još, Vidim nove cike, onaj malo prije kupio. Nove cike, nove cike. Njima to šaljivo, mislim da se zajebamo. Zajebancija to vama, ali on tamo tvoj Porsche, Je, moj Porsche. Metak, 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 metak. Metak, metak, metak. Jebati Bog mater. Molim, šta si reka? Jeba mi Bog mater. Jer meni Bog mater. Meni Bog, jeba mi Bog mater. Metak. Stani, stani, stani. Ti še s mene zajebavam, majmo možete pinjuro nuko. Šća. Vrat ga nazad lipo, izgranicaj ga dobro. Tako. Amo ča, imam tja 50 lipa, ko bi tja žuvavu. Aloha. Ništa, aj. Hoćemo ići mater sam seku kalač. Koliko je uvesti? A kaži 150 kuna, aj, upašćemo mi ne. Amo ča,